Ok, možemo da počnemo. Štoperica je uključena. Gde je prezentacija? Evo, prezentacija F5. Dakle, probamo snimanje sada na fakultetu na bulevaru. Dakle, ja sam užasnut nivou buke, ali sa šta da radimo, tako je kako je, rush hour je. Gde smo stali prošli put? Kod pajpa i grepa i kod pajpovanja. Dakle, gde smo sada sa komandnom linijom? Evo me, ja mislim da imam nešto aktivno. Jeste, evo imam aktivno, sve u redu. Ok. Da sad da ja malo uđem u štos. Gde se nalazimo? Aha, dobro, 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 ovo radi, već je malo, otišli smo predaleko. Ajde da uradim ovaj rm radi, vidjet ćete kasnije zašto, i da removnem radi.sh, rm radi.sh. Dakle, to sam ja nešto probao. Ovoj .lst, ajde kažemo rm zvezdica.lst, dakle brišemo, ls, šta imam, demo, briši 2, to ću nešto da menjam posle, demo nema veze, šta je vaši, to je to. Ok. Vaši, u čemu je stvar? Stvar je u tome što ono što sam ja hteo da vam pokažem sada jeste pipe i grep. Dakle, šta je pipeovanje? Pipeovanje vam je ovo ovde. Dakle, F5, evo ga. Dakle, ls-lht u serbin u mor. Šta to znači? Dakle, ja izlistam, dakle, ovo je prva komanda pre vertikalne linije. To izvrši nešto. To nešto je izlaz i taj izlaz ide u nekakav fajl koji vi ne vidite. Zato što operativni sistem se pobrine za to. I onda posle toga se prosleđuje program u more. Isto tako može da se prosledi program u les. Dakle, nema potrebe da razvijate poseban, samo sekunde ja ovo sklonim, nema potrebe da razvijate poseban program za da dodajete opciju LS-u, da moruje i da lesuje, jednostavno prosledite moru ili lesu. Dakle, da počnemo. ls-lht, evo da bude reverse order, i neka bude neki veliki fail, neki veliki direktorijum sa puno programa, to je usr bin. Tu su vam userski programi slistani, evo ga, i to kad uzmete da listate, to traje. I sad ajde, gledajte po ovome gde vam je šta. Dakle, to će malo da se namučite, to ćete da se namučite malo. Dakle, hoćete to da gledate polako. Kako? Možete da uzmete to da redirekcionišete na F, na nekakav fail, pa onda da kažete more F. I onda sad ga on moruje, evo ga, na 1% smo, pa držimo enter na 2, na 3 i tako dalje. Zaboravite. Dug posao. E sad, ja moram posle da removnem ovaj F, da počistim đubre, što naravno ćete da uradite 3 puta dok ste sveži, onda posle kad se naviknete ćete da radite to bez ikakvog osvrtanja na to da li ste obrisali temporary files ili niste, pa ćete se kroz nedelju dana pitati šta je temporary file, šta je pravi file i tako dalje. Što se meni naravno redovno događa. Jednostavniji način je, evo ga, ovo, i sad neću da uradim redirekciju na F pa da bih morovao F, nego ću samo da stavim pipe, nije ovo, pogrešno dugmence, pogrešan taster, evo ga, na more. I evo ga. Dakle, izlaz prethodne komande je prosleđen na more. Quit. Isto tako možete da ga prosledite na less. Jedan moj kolega koji sede upravo na ovom mestu na kome ja sad sedim, Milenko Cvetinović, mi je jednom rekao i žalio se na programere i sistem administratore kako sve vole da reše u jednoj komandnoj liniji. Jeste, to je vrlo lepo i zgodno kad se naviknete i tu vam pomaže pajpovanje. Pajpovanje je jedna od posledica Unix filozofije gde imate niz sistemskih programa koji rade po jednu stvar, tu jednu stvar rade dobro i lako se međusobno povezuju zato što izlaz prosledite sledećoj komandi. Dakle, morovanje i lesovanje smo završili. Dakle, možete naravno istu stvar da uradite i bez lhtr, što naravno neće ništa maštovito da nam uradi. Dakle, evo potpuno ista stvar i izađemo da ovde se ku. E, sad dolazimo do grepa. Grep je global regular expression and print, search and print, tako nekako. Dakle, traži regular expressions. Posle ću da vam ispričam priču oko regular expressions. Jedi vidimo šta je to. Dakle, ajde ovako, userbin.lst 1 nemam, sad ćemo da ga napravimo čas posla. Šta je ovo bilo? Ne sjećam se više šta je tačno bilo to, lhtr, dakle, ovo će da bude userbin.lst, a recimo ovaj drugi bez lhtr. I vidite koliko je moćna stvar što imate strelicu da se pomerite gore-dole, će da ide na 2. I sad vidimo ls, dakle ja imam lst files i sad kad ih ketnem, ket u
Srbin 1, evo ga. Dakle, to je neki oveći fail koji sadrži podatke sve moguće o failovima u tom direktorijumu, a ovaj drugi će da bude isto to, samo lista bez viška podataka. Ok, i to je takođe jedan dugačak fail, kao što vidite, dugačak. Ok, i sad vi pretpostavite da vama u tom failu ogromnom treba nešto, treba neki podatak. Ja sad imam jedan program koji sam ja uvek mnogo voleo, to je Maksima za simbolička računanja, jer sam ja pomoću njega proveravao vaše ispitne zadatke iz ozbiljnih predmeta koje držim. I to mi je, recimo, hoću da nađem da li Maksima postoji u tom direktorijumu. Kako ja mogu da nađem to? Kažem grep, da grepujem Maksimu u Srbin 1.lst i pogledajte što je uradio grep. Grep je tražio termin string Maksima u Srbin 1.lst i kao što vidite našao je. Odštampao je sve redove, prikazao je sve redove na kojima se Maksima pojavljuje i to Maksima je okrečio crvenom bojom. Ajde da vidimo to šta će da uradi na broju 2. Evo ga na broju 2, ista stvar. Dakle, isprintovo je, to jest prikazuje na ekranu, kako bi se to politically correct reklo, mi to obično kažemo isprintovo, sve redove, sve rows, sve vrste, gde se pojavljuje reč Maksima i tu ključnu reč Maksima je okrečio crvenom bojom. Ok, to je to. E sad, šta je ovde problem? Da bismo grepovali Maksimu u Srbin 1 i u Srbin 2, ja sam morao da napravim te failove. Međutim, ja mogu da isklonim te failove, rm, jedin neka bude minus i, malo da obnavljamo komande, zvezdica.lst. Dakle, jezik se zaboravlja ako se ne govori, prema tome, evo nas, malo govorimo command line, bash script i evo ga remove, kako je delovo. I sad, mogu li ja da grepujem Maksimu, ali da ne primim pomoćni fail? Mogu. Dakle, ls, minus l, h, t, mogu da reverse, ne moram da reverse, makes no difference, backslash usr, backslash bin, nije backslash nego običan slash, excuse me, i onda ga grepujem, i to, ovako, opet mašim taster koji treba, grep Maksima. Dakle, grepujem Maksima, odnosno tražim gde je Maksima. I evo ga, dobijem ga bez greške. Ili, popnem se jednu gore, kao što vidite, nije bilo nikakve potrebe da pravim nekakvo džubre po direktorijumu, nekakve temporary files. Te temporary files napravi operativni sistem ili radi već po svom algoritmu šta treba da radi i to je to. I grep vam je dosta dobar za pretraživanje failova tekstualnih da vam nađe određeni string, da vam nađe određenu ključnu reč ili tako nešto. Dosta moćna stvar i dosta zgodna stvar. E sad moram da vam pomenem nešto što se kod nas ne uči, dakle to je sad politička, ekonomsko-politička propaganda, samo što nema ekonomije. Dakle, grep i regular expressions. Šta znači grep? Grep je ime programa koji radi nešto. Taj program je neko krstio, to je nazvao na nekakav način iz nekog razloga. Grep znači, vidite šta je bolded, globally search regular expression and print. Globally, jasno mi je šta je, search, jasno mi je, znate šta je, regular expression, to je ono što je naša tema sada, and print, to mi je jasno takođe šta je, dakle, prikaži, odštampa, iako ne štampamo, nije u smislu štampe sa politikinim fontom i slovima. Šta je to regular expression? Regular expression, kliknete ovde na link, tu će da vam se otvori, to jest, otvara se sada, već čujem da klik će ovaj disk, pošto je ovo malo sporiji laptop, pošto je za nastavu, evo ga, hop, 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 sad nam se nije još nešto otvoreno, nije, dobro, regular expression, ovo je Wikipedia priča o regular expression, tu će verovatno bude i clean i star priča i još koje šta drugo, e, evo ga, evo ga, to je taj tip koji je izmislio taj clean i star, dakle, regular expressions, kako ide, kako sam pogodio šta će da bude. Mislim, to je bilo divno vreme jer su ti ljudi koji su razvijeli te početne računare i matematičku logiku bili zaista za neki programerski ukus duhoviti i bilo je tu jako dobrih ideja i jako smislenih stvari. Sada ste već potpuno navikli na to, ali kada se stavite u to vreme i u taj kontekst, vidjet ćete da je to jako velika razlika. Međutim, za regular expressions imate knjigu jednu, pošto to se ne uči kod nas na fakultetu, odnosno ne pominje se, ali se koristi i ovo, nisam ovo hteo, nego sam hteo nešto drugo. Gde je ovo? Knjiga, 197 strana. Dakle, šta su regular expressions? Mogli smo, ja mislim, napravimo kurs ovde, jedno tri praktikuma iz regular expressionsa, kako se definišu regular expressions. Jako moćan način da definišete nizova karaktera, pattern of characters. Dakle, to vam je
ono što vam radi regular expression. I sad ovde vam je jedna knjiga na tu temu koja je freely available i druga knjiga koja je freely available je Google Analytics. Dakle, Google Analytics jako voli regular expressions i onda su oni napravili 23 strane. Ja se sjećam da sam to štampao i nosio da čitam na nastavno-naučnom veću kako bi mi bilo manje dosadno i nekako ostalo mi je lepo u sećanju da je relativno pristojan vodič. Prema tome, ako vam treba regular expressions, ako pomislite da vam tako nešto može biti interesantno, imate linkove na knjige koje su legalno freely available, pa možete da se bavite njima. Ok, scripting. Šta su scripts? Scripts su, sad sam baš gledao na Wikipediji, to su vam programi. Kakvi programi? To su programi koji su obično interpretirani, služe, odnose se na određeno okruženje, što opet pitanje šta vama znači. Ovde u konkretnom slučaju će da se pišu shell skriptovi, dakle okruženje će biti Unix-like operating systems i to su programi koji se obično interpretiraju, dakle ne prevode se nego se interpretiraju. Sad ćemo da uzmemo da napravimo jedan skript. Taj skript se zove radi, ja mislim da to ono što sam obrisao sada, sad da vidim što imamo ovde, da, nema više. I hoćemo da ga napravimo. Možemo da napravimo gedit radi, možemo preko toga, dobro, znači context highlighting sa sh, mada ne mora, vidjet ćete što je baš. Okay, baš. A ovako, da počnemo. Dakle, gedit radi, dakle, geditujem. To je od GNOME editor, gedit radi. Pardon, gedit radi, baš, bam. Nema nikakvu ekstenziju, nema ništa. I ja ću ovde da ga šljusnem na desni deo ekrana. Ok, i sad highlight mod neću to da uradim sad, jer sam smislio online da hoću nešto drugo da vam pokažem i vidjet ćete šta radi file. Dakle, script radi. Script radi vam je jedan niz komandi za vaš shell. Evo ga, to je to. E sad vidite šta sam ovde napisao, ovde. Šta je to ovde, na šta sam mislio. Mislio sam na... Gde ga ovde piše? Evo ga, highlight mod. View highlight mod sh. Pogledajte kako izgleda sada. Crno-belo, prilično ružno, ne vidite bog zna šta. Ja sam malo, naravno, nacifrao celu stvar, tako da tab width što na 8, use spaces, recimo ovo je za Python podešeno, ali ono što sam uradio, to je da sam stavio numeraciju linija. Dakle, ima 10 linija. Ono što sam hteo sada da uradim je ovo. Klik ovde i kaže view. I u view kaže highlight mode, kako da highlightuje. Što znači, kako se prevodi na srpski highlightuje? Dakle, da vam raznooboji, dakle, da oboji, da učini slova raznobojnim, dakle, da raznooboji slova. I kaže shell script, to je tačka sh, gde je to, to je negde kod s na kraju, evo ga sh. Klik i kaže select. Hop, i pogledajte šta je. Sad vidite da su vam komande iz vašeg shell skripta napravljene da lepo izgledaju. Dakle, to je to. Aha, dobro. Ovo je stariji, dobro, važno. Ja sad, recimo, po sadašnjoj novoj modi koju sam počeo da praktikujem, jeste da redirekcija odvojim file sa blankom, može, ne mora, ne mora, može, dakle, ko zna šta sam ja ovde pokrenuo od ovog fajla, dakle, koji je ovo slajd? Ovo je slajd 11, dobro, to ćemo, nadam se, da sredimo. Ok, ja sad kontrolesnem ovo. Kontrolesnete, dakle, šta je to? Evo, ako obrišem, pogledajte, radi je sada dobilo zvezdicu, dakle, nije savenuto. Mogu da ga sa Ctrl-S savenem, mogu da ga savenem dodirom ovde. Dakle, sad će me verovatno napadnu ovi jezikoslovci kako to kažeš savener. Pa tako svi govore, dakle, zapišem na hard disk. Ok, like it better that way? Vaši. E, to smo završili. Dakle, šta je sa tim radi? Catnem cat, ne ovde. Aha, baš lepo što sam operativni sistem, gde je... Ovo su već napredne teme, samo sekund da se ja nađem gde sam. Evo ga radi, evo ga. Ajde da kontrolalnem ovo. Dakle, kažem cat radi. Evo ga file. Dakle, to je spisak komandi. Ja hoću te komande sada da pustim da se to izvršava. Ajde da počnemo sa tim. Dakle, dobro, to je radi. E, da, ima još jedan koji se zove briši. Taj briši sam ja već napravio. Dakle, na isti način možete da ga napravite. Da vidim samo cat da li postoji. I mislim da se zove briši.sh. Cat briši, evo ga, .sh. Dakle, da, postoji rm-i, jel tako, inform lst, dakle, brišem sve lst failove. That's ok, sve u redu. To smo završili. Ok, i idemo dalje. Dakle, šta je dalje po scenariju? Kaže ovako, file radi, da vidimo koji je to tip fajla. File radi. I onda će kažete to što smo rekli, ASCII text. Ok, to je u redu. Dobro, mogu da vidim ls-l, ne mora čak ni da bude human readable, i da kažem radi. I on će da kaže ovde nešto. Dakle, ovde postoji fajl koji se zove radi.
Ovde postoji vreme koje vidite da je sada 15.17 po ovom satu, kada je to napravljeno. Oktobar je 29. kad pre. Ko je user, ko je owner, dakle, to sve piše ovde. I ovde pišu privilegije kojima ćemo se baviti na ovom predavanju. Dakle, to vam je sad ceo list oko toga. I možete da uzmete i da pustite taj radi da radi. Samo da vidim LS-a šta ima ovde, kažem ovako. Mogu da ga pokrenem, kako ga pokrenem? Pokrenem interpreter. Taj interpreter se zove Bash, B-A-S-H. Ja ću da vam posle pričam, koliko sam vidio u scenariju, posle postoji ta tema, zašto se Bash zove Bash. To je Born Again Shell po Steve'u Bornu. Bash R, evo ga, radi, bam, i evo ga, on je uradio nešto. Šta je on uradio? Ima ovde nekakvo listanje. Tako, LS, pojavio se LST direktorijum, i u tom LST direktorijumu, LS, LST, imate tri fajla, sve u redu. Ok, važi. Sad sledeća stvar, gde je taj radi? Radi, radi, gde si ne? Ovo nismo hteli, šta je? Ovo je na desktopu, ovo je treći, mislim da je ovo što smo hteli, jeste to. To je valjda to. Valjda je to taj fajl. Mislim da sam menjao nešto, pa nisam downloadao, nebitno potpuno, to su samo neki ukrasni detalji, to ćemo da sredimo kasnije. Dakle, šta sam hteo sada da uradim? Hteo sam da, dakle, pogledali ste šta je urađeno, mogu da pustim briši, da obrišem, da kažem bash briši, aha, briši je .sh, pošto postoji briši 2, i kaže, hoćeš li da removnem? Hoću, yes, još jedan yes, i to je to. ls, lst, lst je prazan direktorijum, dakle, cd, lst, ok, šta kaže, ne slt, nego cd, lst, evo ga, ls, nema ništa, sve prazno. cd, tačka, tačka, ne tačka, nego cd, tačka, tačka, potom se jedan sprat iznad. Dakle, sve je u redu, obrisao sam sve što treba. Ok, ja mogu da pokrenem i drugi interpreter. Dakle, poenta je u tome što za razliku od jednog drugog operativnog sistema koji nećemo pominjati, koji ima samo jedan grafički environment, grafički user environment, koji ima samo jedan interpreter komandi, i za Unixe može da piše i Linuxe, to je za Linuxe i za slobodne operativne sisteme, može da piše shell skriptere, to je shell interpretere, kogod hoće. I tu ih ima nekoliko poznatih, jedan je sh, shell, a jedan je bash, born again shell. Dakle, ja mogu da kažem i sh radi, i on će da se buni, kaže cannot create directory lst file exists, ok, važi. Sad ću ja da removnem, i to sa minus r lst, i sad kad ranujem ponovo, nije se bunio, i uradio istu stvar, tako da kažem ls lst, evo ga, tu postoje ti failovi koji treba da postoje. Ok, dakle, bash i sh su vam dva shell interpretera, ok. Dobro, mogu da brišem, međutim ja sam uradio još nešto, cat briši, brisi, ok, šta kaže, aha, ovaj postoji briši, brisi, lse sam da gde sam, documents, briši, aha, cat briši.sh, cat briši.sh, i ja mogu da shellnem to, dakle mogu da obrišem, dakle sh, br, briši.sh, evo ga, da li da obriše, yes, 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 ok. Ja sam radio još jednu stvar, a to je napravio sam briši.2, dakle, ls, dakle, cat, ajde da ga lepše vidite, ctrl L, cat brisi2.sh, i kaže rm-rlst, to sam vam komandu tu već pustio jednom, međutim, možete, ako vas mrzi da je, ako vas mrzi da zapamtite rm-rlst, onda možete da zapamtite brisi2, što ovo prvo, rm-rlst važi svuda, a ovo važi samo na jednoj mašini. Dakle, mogu da kažem sh, bri, ši2.sh i evo ga, to je urađeno. Dakle, nije nikakav problem. Ima još jedna stvar koju sam smislio da vam pokažem što nije u scenariju, a kaže sledeće. Zašto se nalazim stalno ovde? Neću se nalazim stalno tu, to mi ne treba, nego mi treba documents, i u documents postoji šta? Što je, gde se nalazim, ovo božem pomozi. Kako se zove, briši, briši, ili ima radi, evo ga radi. Evo ga radi, i hoću da recimo kad radi mi ne štampa ništa. Dakle, da nema ovaj ls, evo tako. Kako ga iz komentara, kako ga izbacite? Možete da ga tarabišete. Odnosno, kad stavite prvi karakter, da vam je taraba, odnosno hash sign, on je, ceo taj line, cela ta linija je commented out. Dakle, ctrl s nem ja to, ubijem,
I sad ću da pustim radi. Gde si radi? Evo ga. SH rad. Radi. Vam. Kao što vidite, ništa novo nije napravio. Međutim, ovde ste videli nehotice da je napravio direktorijum sa ovim LST failovima. Dakle, to je on uradio, ali vam nije izlistao taj direktorijum by default. Ok? Dakle, to je izmenjen program. Kako smo ga promenili? Tako što smo jednu liniju comment out. Dakle, to je bilo za radi. Je li tako? Dakle, ova linija je commented out. Možemo da je obrišem ponovo, Ctrl S, vratimo na staro. Kad to uradim, kažem sada shbr vrši 2. Evo vidite da je nestao direktorijum i sada ću da pustim ponovo sh radi i on će da mi izlista ovaj direktorijum, sadržaj direktorijum. Dakle, to smo završili. Pretty good? Dobro. Ok, da vidimo šta nam kaže scenariju za dalje. Kad pre 20 minuta prođe, Bože mi pomozi. E, dobro. Dakle, skriptovi su prošli. Samo polako. Briši smo prošli. Dobro. Startovanje shell file kao data file. Dakle, to sam vam već pokazao. File radi, on kaže šta je. Rekao sam, dobro, baš dobro, to je u redu. E, sad kaže ovako, privilegije. Sad, privilegije su priče za sebe. Dakle, gde se nalazimo? LS. Evo ga. LS minus 1. Poređem ih u kolonu, samo vam da imena failova. Dao je imena failova, to je sve u redu, ali mene ne interesuje samo to. Mene interesuje koje privilegije, čiji su to failovi, koje su im privilegije. Zato ću da kažem ls minus l, taj direktorijum, i sad odjednom su se pojavile privilegije. Pogledajte. Ovo ovde, dakle, evo sad da ga lepo okrećim, su privilegije i još neke informacije o failu. Dakle, izuzev prvog karaktera koji je okrećen, sve ostalo su privilegije. Ajde da prođemo, dakle, uočili ste gde se to nalazi u listi. Evo ga 1F5. I kaže ovako. Postoji nešto nalikna na početku. Crta, rv, rr i tako dalje. To su, pa posle idu ostali podaci o fajlu, ne samo podaci. I nešto nalikna ovako. Dakle, u čemu je razlika između jednog i drugog? Prva razlika koju vidite ovde je crtica. Ta crtica se odnosi na obične fajlove, a ako je u tom deskriptoru D, onda to znači da je u pitanju direktorijum. Dakle, direktorijum je počinju sa D. Ono što vam Ubuntu lista plavim slovima, to je direktorijum i on počinje sa D. Prvi znak je crtica za fajl, D je za direktorijum. To smo rešili. E sad, pogledajte ovde. Ovo ostalo su vam flagovi. Flagovi ili zastavice. To je jedan bit informacije. R, ako piše, znači da je read dozvoljen, dakle možete da čitate. Ako stoji crtica, to znači da na tom mestu nije dozvoljena operacija koja je predviđena na tom mestu. Duplo V je write, X je execute. I kao što vidite, ovde imate nešto što liči na triplet, pa opet na triplet, pa ovde na triplet. Dakle, imate triplet, a u tom tripletu imate tri bita. Jedan kaže može read, ne može read. Drugi kaže može write, ne može write. Treći može execute, ne može execute. E sad ti tripleti su vam poređeni tako. Što se prvi triplet odnosi, dakle prvi karakter smo odbacili, dakle to je direktorijum ili crtica za file. Posle toga, prvi triplet se odnosi na usera, drugi triplet se odnosi na grupu, treći triplet se odnosi na ostale, na other. Svaka privilegija je jedan bit, read, write ili execute. I sad, ako imate privilegiju, piše slovo, a ako nemate privilegiju, stoji crtica. I to je to. A sad pazite, triplet, tri bita, vam daje jednu oktalnu cifru. Imate 8 mogućnosti za to, 8 varijacija. I sad, rvx, dakle, može, je 1 puta 4 plus 1 puta 2 plus 1 puta 1. Dakle, 4, 2, 6, 1, 7, to je 7. R je 4. 4 plus 0 puta 2 plus 0 puta 1. Onda, samo execute je 1. 0 puta 4 plus 0 puta 2 plus 0 puta 1, to vam daje 1. Dakle, privilegija može da se kodira kao trocifreni oktalni broj. I sad pogledajte, zašto trocifreni oktalni broj? Pa, prva cifra je šta može user, druga cifra je šta može grup, treća cifra je šta može other. RVX kaže, user može sve, ostali ne mogu ništa. To je omiljena moja, jeli, 700. Onda, imate da user može sve, dakle, to je prva cifra 7, onda može da čita grupa i mogu da čita ostali, to je 744.
A ako user ne može da execute, a može da čita i piše, a ostali mogu da čitaju, to je 6.4.4. Ok? Tako se to kodira. Naravno, trebalo bi da vam kažem da je za većinu običnih korisnika računara ovo potpuno neshvatljivo, međutim, ja mislim trivialno. Ok. Čemu to služi? Možete da menjate privilegije. E, ajde da vidimo sad ovako. Gde si radi? Znači, samo ja moram sad ovo da smanjim. Evo ga. Evo ga. LS. I sad mogu da kažem ovako. chmod. Pardon. chmod. I sad, u šta hoću da change the mod? Da promenim mod? U 700. Dakle, hoću... Ej, ajde ovako. Prvo da vidimo šta je. LS minus L radi. Ok. To je 154 bajta. Ako kažem lh, bit će opet isto, ja pretpostavljam. Jeste, 154, zato što u bajtima prirodna je mera. Dakle, u slovo se gađaju, da li sam rekao l ili lh. Ko ima ovde kakve privilegije? Prva crta kaže u pitanju običan fajl, fajl vulgaris. Onda piši i čitaj ja. Piši i čitaj grupa, koja nije ni definisana, dakle, svodi se samo na mene, grupa koja se sastoji samo iz mene, u ostalom, sve što radite na fakultetu, vam je one man band, i onda posle toga, ostali imaju pravo da čitaju, ja sam im dao to pravo, by default je tako, i ne mogu da pišu, odnosno brišu, dakle, pisanje i brisanje, to vam je ista operacija, kad upišete ništa, to vam je brisanje, i niko ne može da execute. Ja ću sada da dam sva prava sebi, a ostalima da ukinem sva prava. Kako ću to da uradim? Evo ovako. Sad ću kažem chmod i to će biti 700 radi. I sad kad ponovim komandu sa minus L, kao što vidite, uporedite rv, rvx, a ovi ostali nemaju ništa. Drugo, radi je pozelenelo. Zašto je radi pozelenelo? To što vam je zeleno kod Ubuntu-a, ali ne kod drugih grafičkih environmenta, kod Ubuntu-a u defaultnom environmentu, zeleno znači da je to executable file, da može da se izvršava taj file. Ok. Hoću da dam sva prava svima, onda će da bude chmod na 777. I kad ga listnem ponovo, evo ga, dakle, svi imaju rvx. Dakle, to je potpuno demokratija. Može, ko šta će da radi s tim. Ok. To smo završili. Ok, to što je on pozeleneo, to znači da možete da ga izvršite. Dakle, sam da vidim ls što imam ovde. Dakle, imam radi, nemam onaj direktor, imam direktorijum lst. Dakle, rm minus r lst, ubijem ja taj direktorijum, ls, dobro. I sad, kako ja mogu da ranujem taj radi? Mogu da kažem, ali moram da navedem full path do njega. A to se kaže, ovaj direktorijum, u ovom direktorijumu radi. Da? I evo ga, on je uradio. Kad uradim ls, pojavio se direktorijum lst. Dakle, nisam morao da kažem shell script koji je, samo sam ga pustio i on je odradio celu stvar. Naravno, cela priča sa privilegijama je priča za sebe. Ajde, Ctrl-L, da obrišem, da se vratim na početak. Zašto? Zato što veliki broj ljudi, običnih korisnika, ne može da se snađe sa oktalnim ciframa i sa bitima i sa svim tim i sa šta da radite s njima. Pa mislim, najbolje da ne radite s njima, ali ako morate da radite, kako da im pojednostavite celu stvar? Evo da uradimo jedan ls minus l radi. I kaže ovako, ja imam i jednostavniji način i drugi način da dajem i skidam privilegije. Ja ću sada radi da skinem privilegiju kome? Mogu da skinem group i other. Ajde, da počnemo od other. Dakle, chmod. I onda ću da kažem ovako. Hoću other da skinem privilegiju, znači minus, ne mogu da dodam, pošto je sve, x ne može da izvršava i to koji fajl radi. I sad ponovo se popnem gore i kao što vidite, other je izgubio mogućnost da x-uje. Onda da izvršava. Onda ću isto to da uradim, samo neće biti other, nego će biti group. Dakle, to uradim. Kao što vidite, i grupa je izgubila mogućnost izvršavanja. Sad ću da obrišem mogućnost za other i za group da ne, nego da pišu. Dakle, kao što vidite, ne mora da bude jedno slovo, mogu dva slova da budu, a ako ne navedete ništa, to se podrazumeva da se odnosi na sve, i sad kad uradite ls, vidjet ćete da radi, ovi ne mogu ništa da upišu. Ok? Ajde sad da uzmemo da onemogućimo i čitanje. I da vidimo šta je sada. Dakle, ja imam rvx.
Dakle, na taj način sa minusom i plusom, ajde možemo sada da kažemo ovako, CH mod grupi da dodam mogućnost izvršavanja za radi. Dakle, grupa G plus X radi i sad kad ga izlistam, evo vidite, grupa može da izvršava fail radi. Dakle, kao što vidite, to je jednostavniji način koji ne zahteva poznavanje oktalnih brojeva i da možete lako da menjate privilegije ko šta može da radi. Dakle, to su ti primjeri, ja mislim sam dovoljnu količinu primjera uradio. I sad možete da ranujete taj radi, sa tačka kosa crta radi, on se izvršava. Zašto kaže cannot create directory? Zato što existuje. Dakle, ja mogu da ga removnem, a to mogu da uradim sa sh, aj, neću sa sh, ls, kaže, ili ima ovde briši 2? Dakle, ch mod, mod, u, i to sam ja, plus x, briši br, briši 2, važi, ls, i sad vidite kako je briši 2 pozeleneo. I sad ja mogu da kažem tačka, ovaj direktorijum, i u njemu briši 2 br, gotovo, ls, kao što vidite, lst više ne postoji kao direktorijum. Dakle, šta je bila poenta ovde? Da vam pokažem kako možete da menjate privilegije i kako možete da setujete flag koji kaže da je neki file executable file. Dakle, na komandnoj liniji vam pod milim bogom ne znači ništa ekstenzija. Dakle, ekstenzija to je vaša dobra volja da nešto ima određeno ime i to je sve. Za razliku od Windowsa gde .exe znači da je to izvršni program ili .com znači da je izvršni program, ovde možete da to zovete .exe ili .pera, potpuno nikakve veze nema. Dakle, vama flagovi kažu da li je to izvršno ili to nije izvršno. To je vrlo velika razlika dok se ne naviknete u početku. Ok, to smo završili. Dakle, script file 3, to je gedit argumenti 0.sh. Ok, da uradimo to. Gedit argumenti 0.sh. Ok. Vaše. Ja sad ću uradim nešto što inače ne savjetujem da se radi, odnosno savjetujem da se nikad ne radi, a to je da okrećete odavde i da ga šljusnete ovde. Dakle, to je will button. Dakle, izvinite, nisu predavanja, ovo su online predavanja, pa ne možete da vidite da sam pritisnuo will button centralno dugme i da sam to iskopirao. Ako radite ovo kod LaTeX-a, neće davati dobre rezultate, zato što navodnici, minusi i koje šta drugo imaju puno različitih kodova i onda se ti kodovi ne slažu. Međutim, kad su u pitanju ASCII failovi, to radi. I šta je ovo? Ovdje imate nekoliko novih elemenata u ovim argumenti 0.sh. Jedan od elemenata, ja sam sad pritisnuo save, je takozvani šabank. To se vjerovatno priča negde. Jeste, priča se na sledećem slajdu. Dakle, to je to. I on vam kaže gde se nalazi interpreter. Ovo su očigledno, ovo je očigledno stara prezentacija, jer u novoj prezentaciji to izgleda ovako. Ctrl-S-nem ja ovo. Dakle, u čemu je razlika? Praktično nije u čemu. Samo što je to zbijeno. Nekad sam volao da odvajam, sad više volim da spajam. Potpuno je nevažno, dakle, nikakve razlike nema. To vam je put do interpretera koji u ovom slučaju baš. E sad, nekoliko stvari. Ajde ovako, prvo da vidimo ovo. Ja ću sada ovaj argumenti 0.sh da pomerim ovde. Nisam baš hteo baš toliko da ga pomerim. Evo ga, poklopljen je. Ja ću sada ovde da stavim još jednu tarapu. I da uradim Ctrl-S. Ok. Ne. O bože. Sve ćemo da uradimo sada. Sve ćemo da uradimo ovo. Klik. Ubijem ja ovo. Izađem ponovno na komandnu liniju. Onda se vratim. I gde je taj, kako veš, argumenti 0? Double click. E, dobro. Sad smo se vratili na početak, ali da ne otvaram još jedan komandni prozor. Dakle, evo nas. I tu smo. Dakle, sad imam dve tarape. I sad pogledajte ovo. File. A, R. Evo ga. I on kaže ASCII tekst. A sad ću da uzmem da obrišem ovaj prvu tarabu i vidjet ćete da se udebljalo, da se boldovalo ovo što piše. To znači da ovo prvo prepozna kao šabak. A to on kaže gde se nalazi interpreter. Bin bash. Aha, dobro. I sad ja kad uzmem i ponovim file, on kaže born again shell script ASCII tekst executable. Aha. Jel vidite sada da mu je to reklo nešto? Dakle, ekstenzija je ostala ista. Ime fajla je ostalo isto, međutim sadržaj fajla se promenio i pošto se sadržaj fajla promenio, fajl komanda je našla šta je u pitanju. A pazite sad ovo, ja mogu da baš promenim u sh i da Ctrl-S-nem, pa kad to Ctrl-S-nem, popnem se gore, sada je POSIX shell script.
Dakle, postoji više shell skriptova za shell interpretera za Unix, odnosno za Linux. Za Unix manje više, ne znam šta više. Je Unix, ne znam ni kad sam video poslednji put. Dakle, sve su to sad i Linux. Ctrl-Z, Ctrl-S, da se vratimo ponovo, evo ga, Born Again Shell. Dakle, sad imamo taj file. E sad, druga stvar je Echo. Dakle, Echo je Echo, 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 Echo,
Šta se ovaj buni? Nije pecho, nego je echo. Evo ga, eho. Pepe. Dakle, eho ima posle sebe separator. Taj separator je koliko god hoćete blanko. I onda posle toga string, posle tog blanko perioda, je ono što vam on echo. To je to. E, ima nešto drugo. Kažem ovako, echo nula, on će kaže nula. Ako kaže echo dolar nula, on će kaže baš. A to baš je shell koji interpretirao komandu. Dakle, to je ono što je takozvani nulti argument. Poenta. Echo vam je ekvivalent printa. To vam pokaže na ekranu neki sadržaj. A dolar vam je ono što izvlači vrednost imena promenljive. Dakle, ako je nula, to može da bude ovde u shellu, može da bude broj ime promenljive. I ako kažete echo nula, on vam prikaže nulu. A ako kažete dolar nula, to je vrednost promenljive koju je ime nula. Ok? To smo savladali. Hajde da ranujemo ovo. Dakle, kako ćemo da ga ranujemo? E da, baš, where is? Je li sad jasno čemu služi where is komanda? Kad vas interesuje neki interpreter gde je, vi pitate where is i on kaže, a evo ga baš, evo ga u bin baš. I imam u etc baš rr i imam nešto dalje što ima neki skript baš, dakle ovo su nekakvi manual files i slične stvari. Hoćete možda da vidite gde je Python 3? Evo ga, dakle za početak user bin Python 3. Dakle ako imate Python file, Python kod, on može da bude ovde, u Python 3. To je path, to je mesto gde se Python 3 nalazi. Dakle, vidite sad primjenu where is-a. Where is vam potraži gde se nalazi vaš fajl koji hoćete da navedete kao interpreter za vaš shell script. Ok. E sad hoćemo da vidimo šta radi ovaj argument i nula. Dakle, ja ću da kažem tačka slash, a neću da kažem tačka slash, ls r. Ajde ga ranujem ovako. Bash r. I on kaže samo argumenti nula. Šta je argumenti nula? To je fail koji je, to je ovo ovde. A ako kažem argumenti nula a, b, on kaže argumenti nula, pa onda a je prvi argument posle, pa onda b drugi argument posle. Pa onda mogu da dodam tako i c, pa onda mogu i c, c, c. Dakle, kao što vidite, vama su promenljive nula, imenovane 0, 1, 2 i 3, promenljive koje vam nose argumente koji su bili u komandnoj liniji. Ok? Dakle, jednostavno možete na ovaj način iz komandne linije da izvučete argumente koji ste dali kao parametre. Ima još jedna stvar tu koju sam pomislio da vam uradim. Da li to može da radi sa sh? Može. Kao što vidite, potpuno ista stvar se događa i sa shell skriptom kao i sa bash skriptom. Što sam još hteo da vam pokažem ovde? Mislim da sam još nešto htio da vam pokažem, međutim, trenutno mi je to izletalo iz glave. Dakle, ne znam, a da, znam. chmod, i to će biti chmod plus x, to će svi da dobiju. Dakle, kad ne navedete, to kaže svima, dodaj executable, r, tab, gotovo. ls, sad ćete vidjeti kako su argumenti nula pozelenili. Tačka, u ovom direktorijumu r, argumenti nula, a, b, c, c, c. Ok, got the point. Jel pogledajte, vidite razliku. Vi ste ga pozvali sa tačka kosa crta, evo ga, tačka kosa crta, pojavljuje se ovde. Dakle, tačka slash. Na ovaj način prosleđujete argumente u vaše shell scripts. Dosta moćna stvar. Ok, šta kaže scenario dalje? Šta kaže scenario dalje? Scenario dalje kaže, dobro, ovo sam sve već pokazao. Dobro. Šabank. F5. Dakle, prva linija u ASCII fajlu može da počinje sa komentarom.
Dakle, za taj ASCII file ona znači komentar ništa. Dakle, ova taraba vam obično znači komentar u free software svetu. Dakle, na Unix shellu, u njihovim skriptovima, taraba je komentar. Posle tarabe, ako ide uzvičnik, stvari se menjaju. To je poseban komentar. U tom komentaru se daje put do vašeg interpretera. Dakle, kad promenite, to sam već promenio, dakle, to postane SH, to ste videli. Možemo da ga sejvnete argumenti 0, a onda kad ga pokrenete, možete da stavite i Python, pa kad stavite Python, to neće da se izvršava kako treba. Dakle, argumenti 0.sh, dobro, to je to. Obrišite, ajde to da vam pokažem kako izgleda, mada mislim da je prilično besmisleno, jasno vam je da neće da se izvršava kako treba. Dakle, šta ću sada da promenim, bit će ovde, umjesto bin bash, neka bude Python, i to mora bude Python 3, jer može da se desi da vi nemate Python koji nije trojka. Dakle, to je jedna od stvari koja treba da se promeni u skripti. Samo sekund, u ovim prezentacijama, mada nisam siguran, moguće je vrlo da je to već promenjeno. Evo, zapisao sam sada to. Dobro. Dakle, to je to. I sad da vidimo šta će se desiti. Dakle, sam li ja to promenio? Jesam. Ja mislim da jesam. Sada imam get, r, jeste, Python. I sad kažem file. Kaže Python script, Python 3 script. Aha, dobro. Ajde, hoću da izvršim to, tačka, slash, r. Kaže, jok, ne može. Python 3, bad interpreter, no such file or directory. Aha, nema ga. Where is Python 3? Kaže, on je u Srbin Python, a ja sam šta naveo? Ja sam naveo, čekajte, vidim gde mi se taj file nalazi. Ajde, vidimo. Bin Python 3. Dakle, prva stvar koju smo ovde našli nehotice, to je da sam naveo pogrešni put do interpretera. Videli ste šta mi je where is rekao, dakle, ovde fali usr, evo ga, bin Python 3, tako, usr bin Python 3, vidite gde je, evo ga, mogli ste da ga okrečite i da ga iskopirate tamo. Ja ću sad ovo da sejvnem, i kad ja to sejvnem i kad ja pokušam da ranujem, sad će da mi napadne Python 3. Kaže Python 3, šta je, ne where is, nego počnem, evo ga. I pogledajte šta se sad događa, argumenti 0, kaže file argumenti line 2, echo $0, syntax error, invalid syntax. Pa naravno da je invalid syntax zato što imate invalid interpreter za this type of file. Taj file može da bude bin samo, nije usr bin, nego je bin i može da bude sh. I kad ja to sejvnem i kad se ponovo popnem da ga izvršim, on bez problema odgovori tačno ono što smo očekivali. Dakle, evo ga, kako izgleda odziv kada prenosimo argumente. Dakle, to smo završili. Klik, ubijem to. Dobro. Dobro, to smo sada isprobali sve. Prvi red Python, dakle, to je sve gotovo, argumenti C. E sad ovako, F5. Shell, malo istorije i malo priče za zainteresovane. Dakle, kod Linuxa imate više različitih shellova. Ovde vam je priča o Unix shellu, gde je sve počelo, jer to je sve posledica Unix filozofije. Onda imate Thompsonov shell, nisam ga baš nešto koristio. Born shell, koristim ga svakodnevno, ali ne u izvornoj verziji. Zato što ovaj Born shell je Bornov shell koji je napravio Steve Born. Ovde imate klik link na njega, jedan od istorijskih likova iz razvoja računarske tehnike. Dakle, evo ga. Dobro. Dobro. I šta sam još hteo da vam to kažem? Pošto je born pronounced kao born, kao rođen, onda su napravili bash. A to je Bornov shell koji je napisan za GNU operativni sistem i to je born again shell, zato se zove bash. Knjiga, dakle, evo šta je bash, klik, ovo mi je verovatno link jeste. Unix Shell Command, Brian Fox je to napisao, free software, je li tako? Replacement for Born Shell. Dakle, to mi je zamena za Born Shell. I to je skraćenica od Born Again Shell. Toliko važno da ima svoj članak na Wikipediji. To je to i ima knjiga, dakle, koju sam već pomenuo, ovaj Schotz, William Schotz, jeste Linux Command Line, to sam već rekao, jedna laka knjiga za
The Command Line, kako se zove, laka knjiga za čitanje po autobusima, pa koga interesuje može da pogleda i da to čita i da napreduje u svojom poznavanju komandne linije. Ok, script file 4, kombinujemo 0, dolar 0, 1, dolar 1, echo. Dobro. Ok, okrećimo 4. Čekajte, možda ja ovo ne moram da pravim ponovo. Da ne bih ja to pravio ponovo, sad ću da kažem ovako, cd, i to ću da cdnem se na tilda, slash desktop, i na desktopu se to nalazi negde, dakle cd, p, sa je 2020, ovo je 03, i onda tu, kad uradim ls, to će biti u primjerima, cd, pr, primjeri 3, evo ga, primjeri 3. I sad šta je tu, argument 1, ls, ar, zvezdica, evo ga, argument 1 postoje, cat, argumenti, 1.sh, evo ga, to je taj file. Možemo ga ranujemo? Možemo da ga ranujemo. Dakle, bash argumenti1.sh. I kao što vidite, prvi argument 0 je argumenti, drugog argumenta zapravo nema, koji se labelira sa 1, trećeg argumenta koji se labelira sa 2 i četvrtog nije bilo, evo sad će da ih bude, i kao što vidite, to je argumenti1.sh. On vam kaže prvi argument, drugi argument, treći argument. Evo, sad lepše vidite, a ako nećete tako, evo vam ga, prvi će biti A, drugi će biti B, treći će biti C, evo ih, prvi A, B, C. Dobro, ok, no big deal, a? Ok, ali i to što nije big deal, ajde sad malo da ulepšamo to na argumente 2, gde su argumenti 2? Argumenti 2, argumenti 2, argumenti 2, evo ga. I u tim argumentima 2 to ćemo isto da uradimo, ali ćemo da ih prikažemo u jednoj liniji. Dakle, echo, pa onda posle tog echa se samo prenosi ta linija. Jedino dolar vam je vrednost odgovarajuće promenljiva. Dakle, nisu više argumenti 1, nego argumenti 2. Evo pogledajte kako lepše izgleda sada to. Dakle, pa stajte da ga pokrenemo u celoj širini linije. Evo ga. I to je argumenti 2, pa onda A, pa B, pa C. Ok? Dakle, to smo završili, dakle sad vidite kako se prosleđuju argumenti i kako oni mogu lepo da se prikažu koristeći echo. Ok, equal off. Gde smo dalje? Gde smo dalje stigli? E, sad ću napraviti sitnu pauzu, da ja razmislim šta ću da radim dalje, da vas ne smaram sa tim. Dakle, evo je pauza. Ok, evo nas nazad. Dakle, gde se nalazimo? Dakle, odluka je doneta. Nastavljamo. Dakle, bit će probijeno vreme kako je obično probijeno 15 minuta po nedelji, kako je i ranije bilo predavano. A bit će snimljen još jedan dodatni video, pa ako hoće da gleda, hoće, ako neće, ne mora. Dakle, taj dodatni video će da se bavi programima, odnosno pokretanjem programa. Dakle, gde smo bili? Bili smo kod script file-a 5, koji je relativno lepo prikazivao unete argumente. Ono što je nova tema su environment variables. Ok. Environment, okruženje. Environment variables, dakle, to su... Evo jedan kontrol. To su promenljive koje definišu vaše okruženje. Mogu da se prikažu. Print pr, init env, print environment i uhuhu, kao što vidite, ima tih promenljivih. Dakle, mnogo toga se definiše u environment variables. Neke od njih su... Aha, pogledajte, desktop session je Ubuntu. Log name je koji je trenutno ulogovan. Onda ima home directory od toga, od te osobe. Hajde vidimo nešto. Dakle, da kažemo echo... Kako beše? Log name. Log name. Hoćemo da vidimo kolika je vrednost te promenljive. PS, a, e. Onda hoćemo da vidimo koji je home directory za mene. Beše ovako, home. Home PS, a, e. Ali ima i drugih promenljivih, a jedna od tih posebnih promenljivih je path. To je lista direktorijuma gde operativni sistem traži izvršne programe,
by default. Vi možete to da menjate, možete da dodajete i da sklanjate te direktorijume. Dakle, oni su navedeni kao lista sa separatorom koji je dvotačka. Okay? I to je to. Možete da izlistate to kao printnv i da kažete ime promenljive, ono nije home, pardon. Dakle, evo, to je moj home, a možemo da vidimo i path. Path, evo ga. To je to. Dobro, to smo videli. Hoćemo da vidimo da li se, recimo, nalazi neki moj home directory u tome. Ja ću sada da to pipujem, da na sistematski grešim. I sad ću kažem grep home. Ne, nema. Nigde se ne pojavlja. Čekajte, ovo ne izgleda lepo ovako kad je podeljeno na dva reda, međutim, kada pustite tu komandu, vidite da se ne vidi ništa. Okay? Dakle, ne postoji, nismo našli home. Hoću da home directory, to hoću ovaj direktorijum, gde se valjda nalaze neki primjeri. Aha, da, gde se nalaze svi primjeri. Dakle, hoću da taj direktorijum dodam u path. Kako ću to da uradim? Evo ovako, dakle, eco path sam pokazao, dollar path sam pokazao, samo sekund. Kako vidim tekući direktorijum? Mogu da dam komandu pvd, mogu da kažem eco dolar pvd. Šta sam, aha, dobro, vidite da je x greškom. Ubuntu vam obično kaže najsličnije što može da bude, dakle, to je, komanda ne postoji, da li sam mislio eco, jeste, to sam mislio, a nisam mislio ovaj exo i snap, to ne znam ni šta je. Dakle, evo ga, dakle, mogu da tako vidim koliki je pvd. Mislim da može da se vidi ovako, echo, pa onda stavim dolar i dam komandu zagradi pvd. Jeste, dao je i to. Dakle, možete preko komande, možete preko sistemske promenljive, možete da kažete samu komandu. Dakle, to je to. Dakle, kao što vidite, tri načina do sada kako se prikazuje Working Directory. Šta je moj cilj? Moj cilj je da... ima još jedna stvar. Kad kažem samo dolar po zagradi pvd, to će biti iz directory. U čemu je stvar? On pokušava da izvrši to kao komandu. I kad pokušava to da izvrši kao komandu, on kaže da ne može zato što je u pitanju directory. Moj cilj je sada da ja dodam working directory u path variables kako bi mogao da izvršavam programe direktno. E, kako ću to da uradim? Dakle, jedna od stvari je da prikažem gde je postojeći tekući path. Njega hoću da zadržim. To je eco pa dolar path. A, evo ga. I evo ga. Ali ja na njega hoću da dodam još nešto. A šta je to što dodajem? Dodajem dvotačku i kao što vidite ovde nema nekakvih sabiranja stringova, zato što je to potpuno uobičajena operacija u shell skriptu i onda to se samo nadoveže, samo se napiše. I hoću da dodam pvd. To je to. Aha, super. I šta treba da uradim sledeće? A to sam mogu da kažem i drugačije, mogu sam da kažem ovako, da kažem u zagradi pvd, dakle rezultat izvršavanja programa i kao što vidite u byte je isto. Ajde se vratim na ovo. Ali ja neću to, ja hoću da mi se nova path variable, path, zove tačno tako, kažem path je jednako dolar path, dakle prethodna vrednost, pa još na to konkateniram, to je dodam pvd. Ok, i sad kažem dolar i to ga equalujem. I kao što vidite, tu se nalazi sada moj tekući direktorijum. Ali da probamo da grepnemo to, da vidimo da li mi se tu nalazi home negde. Samo sekund da se ja popnem gore. Evo ga grep. Evo ga, home. Dakle, tu smo. I sad, da li ovde postoji radi? Postoji, ali taj radi nije, ne postoji baš samo radi, ali kažemo ovako, cp radi.sh na radi, ok, nije tačka tačka, nego je samo s jednom tačkom, typo, ok, ls, dobro, je li tu postoji radi, postoji, postoji je radi već, nije bilo potrebe ništa da radim, izvinjavam se, greška u koracima, nisam video iz prve kada sam pustio, dakle, radi, i čak je već napravljeno da ima execution, ok, dakle, mogu da kažem, tačka slash radi, što bi ranije radio, i on je to uradio.
Znači kažem rm, šta ovaj file exists, dobro, rm minus r, kako beše lst, evo ga, obrisao sam ls, jel postoji plavir, ništa plavo ne postoji, dobro, i mogu li da kažem samo radi, dakle nema potrebe više da navodite full path, tačka kosa crta, dakle nema potrebe da navodite ceo put do vašeg fajla, nego, evo ga, on ga izvršio. Dakle, vaša komanda je sada postala univerzalna komanda. Ja tu komandu mogu da startujem i na nekom drugom mjestu, dakle, cd tačka tačka, i sad kad kažem radi, iako se na tom mjestu ne nalazi fajl, kao što vidite, to se izvršilo. Dakle, sada je meni moj direktorijum, gde se nalazi izvršni fajl radi, ušao u path variable, dakle, u sistemsku promenljivu koja je path, tamo imate raznorazne stvari u tim environment variables, uključujući raznorazne boje, kako se boji exec file i tako dalje. I ja sad mogu iz bilo kog direktorijuma, mogu čak i na desktopu, dakle cd, tačka, tačka, da izvršim istu stvar. I evo ga, to je izvršeno. I sad negde na desktopu, gde si desktope, dakle evo ga desktop, će da postoji lst. Evo ga, ja ću to naravno sada da obrišem, pošto mi ne treba ni za šta. Mogu to drešiti. Ok, dakle, ono što sam hteo da vam pokažem, to je kako možete da menjate sistemsku promenljivu i kako možete na sistemsku promenljivu path koja vam kaže gde se nalaze, gde operativni sistem traži izvršne verzije programa, da dodate vaš tekući direktorijum. Naravno, ono što molim sve studente, dakle što je pitanje pristojnosti, to je da ne treba da menjaju sistemske vrednosti sistemskih promenljivih na javnim nalozima. Dakle, ako imate neki public, kao što je PSAE, ili kako se već zove nalog, u sali 18, gde se rade predavanja kada nema korone, tada ne treba to da menjate, zato što neko drugi nema iste ideje kao vi u glavi, i on želi da koristi environment na koji je navikao, to je default environment za Ubuntu. I to je to, dakle, to je pitanje pristojnosti za sebe, možete da menjate šta god hoćete. Ok, šta još imamo? Dakle, ovde postoji još niz uputstava koji se bave čišćenjem. To čišćenje znači da obrišete za sobom sve što vam ne treba. To bi ovde značilo cd minus, to je prethodni, pa onda ls, pa se onda spustim cd u pr imeri. Evo ga, ls, i tu ima lst, rm minus r, lst. Ove ostale fajlove nisam dirao, pa će oni ostati takvi kakvi jesu i već se nalaze verovatno na vašem sajtu. Dakle, poenta je da uvek treba za sobom da očistite i da ostavite računar onakav kakav je bio, naravno, pošto sad radite na vašim računarima, to je vaša stvar, nije moje pitanje, dakle, meni potpuno svejedno šta ćete da uradite. Ono što sam odlučio da napakujem u posebni video, to je vaš prvi Python program, koji će biti u Pythonu 3, dakle ovo je neko delimično novo, čak čini mi se sasvim novo uputstvo, sasvim novi slajdovi, čekajte F5, mogu da samo sekundu prebacim, evo ga F5, dakle bit će poseban file gde će video, koji neće biti obavezan, jednostavno to su neke stvari za zainteresovane, gde će biti vaš prvi Python 3 program, gde ćemo da se malo poigramo sa tim, sa pokretanjem. Onda će biti drugi Python 3 program koji je računanje faktorijela i onda ćete da vidite da taj faktorijel može da se računa za potpuno neverovatne brojeve. Onda ćemo da to naučimo da pokrećemo na različite načine. Onda će biti priča o Fibonačijevim brojevima i program za računanje i pravljenje tabele Fibonačijevih brojeva. Onda će biti jedan C program i onda će posle toga, to je faktorijel, možda biti, dakle, pitanje prevođenja tog C programa i bit će Fibonačijevi brojevi u C-u. Ono što verovatno neću da vam snimam, to su code blocks, dakle, da vam pokazujem kako radi jedan integrisani development environment i kako se krećete, kako se debaguje u njemu, korak napred, korak, nema korak nazad, nego kako pustite da ide program, dakle da on može da ima debug verziju, prevođenju, release verziju, prevođenju itd. Dakle, to ću da snimim, ja verujem, recimo u nedelju i da vam okačim, to nije nešto što vam je sada neophodno. Ono što vam jeste neophodno, to je snalaženje u komandnoj liniji, pojam script failova i ono što očekujem od vas, to je da možete neke elementarne shell failove da sami napišete. Naravno, tih shellova ima više,
Zašto su mi potrebni ti elementarni shell failovi? Zato što ću neke komande da pakujem, jer mi je zgodno da automatizujem određene postupke, a ti postupci će biti procesiranje vaših slika, odnosno električnih šema, i to ćemo da radimo koliko za jedno mesec dana, kada vam budem pričao o X-Circuit. Dakle, ovo bi bio kraj uvodne priče o operativnom sistemu. Biće još jedan dopunski video koji će biti kao advanced topic za one koji su zainteresovani, da vidite kako to lepo može da izgleda, ali ovde stajemo i sledeće nedelje počinjemo sa onim što je prava stvar, a to je LaTeX. Ok? Stop!